A danas vas vodimo u atelje Radoslava Laleta Milenkovića. Imao je izložbu u Cvjeti Zuzorić, to je jedan veliki slikar. Međutim, neverovatno, nije imao nikakvu medijsku pažnju. Ovo je Radoslava Laleta Milenkovića. On ima izložbu u Cvjeti Zuzorić. To je prestižna galerija u glavnom gradu. Međutim, nema nikakvog medijskog odjeka. Da li je moguće da izložba ovakvog umetnika ne bude zabeležena? Iz tog razloga ja dolazim u njegov atelje. Poslednji put sam izlagao u galeriji Lusa u Knez Mihajlovoj ulici. Bilo je to u eri najžešće krize 1993. godine. Vi pominjete krizu. Da li mislite da kriza na neki način motiviše umetnika? Slikar stvara, nezavisno toga kakva je, šta se događa napolju, da li je to njemu odgovara, da li ne. Jednostavno, on obavlja jednu, kako da kažem, svoju prirodnu nekakvu potrebu da izrazi ovaj svet na svoj način. Mene u ateljeu zatiče ova vaša slika ovde. Da. To je slika iz 1998. godine. Ona je nekako tako je, kao neka vrsta skromnog izobilja. Znači i ima i nema. I baš tako. U životu slikara uvijek postoje neki periodi koji nisu povoljni, ali mnogo više nepovoljnih su uslova nego povoljnih. Tako da, da li se to odražava na nekim od slika, ja ne znam. Ovo je portret moje kćeri koja je iz mlađih dana. Ona je profesor engleskog na institutu stranih jezika. Ona mi je bila vrlo često kao model i ja sam uvek uspevao nekako da prikažem njene osobine i psihičke i ovako, kako da kažem, likovne. Zašto se vi sebi ovde dopadate? Pa, zato što nekako iz cele slike izbija nekakva svežina i nekakva večna detinja naivnost. A nekako čini mi se da je pogodio onako i mene kako sam ja bila, izuzetno neko nestašno dete, puno života, previše zagledana u zvezde, jer i sama eto osjećam boju i volim da ponekad naslikam nešto. Je lako deliti prostor sa umetnikom slikarom? Znate, to je nešto najteže što može jedna žena, bilo da je ona žena, majka, sestra. Znate, zaista deluje kao fraza, ali iza svakog uspešnog čovjeka stoji zaista jedna vredna žena. Znači, potrebno je uraditi milion stvari da bi jedan umetnik imao fini mir, pažnju, da može da se koncentriše i da ga ne zanima bilo kakve druge brige. Ja sam se trudila da ga nekako zaštitim i da on može na miru da radi. Vi ste ćerka jedinica? Ja, da, ćerka jedinica. Kako gledate na umetnost koja se potpuno razlikuje od onoga što vi radite? Kada vidite dve pertle, dve igle, dva drvceta i ispod toga nešto piše. Mladi ljudi misle, ako se danas naslika portret, da se to ponavlja, da čovjek ništa novo nije izneo, nego ponovo slika portret. Pa ako tako razmišljaju, molim vas, posle Ticijana, posle, da ne idemo, posle Delacroix, posle Renoira, posle Cezana, posle Van Gogha, pa znači danas uopšte slikari ne treba da slikaju portrete i vidljivi svet. Jer likovna umetnost je uvek će biti likovna umetnost, jer je vezana za život, vezana je za prirodu, vezana je za sve ono što nas okružuje. E sada, ako je čovek izuzetno darovit, uvek će napraviti nešto novo i na portretu, i na pejzažu, i na mrtvoj prirodi. Ako nije, on trči za nekim drugim stvarima, trči za nekim neobičnostima, trči za nekim izrazima koji su malo, ne malo, nego dosta udaljeni od suštine
likovne umetnosti, od likovne umetnosti kao takve. Ste vi zadovoljan čovjek? Pa kako da kažem, ja jesam zadovoljan svojim radom, svojim životom, jer sam uspio da izrazim svoje viđenje sveta, svoje viđenje života, svoje viđenje svega onoga što me okružuje. I pokušao sam da budem u tome svoj, a to je najteže.